zapytam. Też kolegę zapytam. Też kolegę zapytam. Też kolegę zapytam. Kolegę zapytam. Kolegę zapytam. Kolegę zapytam. A gdje nam je, gdje je šefica? Sanja. Sanja. Da ona već neće ulazi, da će ispred izdjevu. Da to štuče. Kako ste? Evo toku je nedelje Crvenog krsta, pa mi delimo neke paketiće za moju rođenu bebe. Da se da mi imam dečak ili devojčica. Dečak. Evo, evo. Je to drugi, drugo dete ili? Da, da. Tako drugo dete. Češi. A šta imamo u kući? Devojčica. Devojčica. Dobar dan. Dobar dan. Evo, toko je nedelja Crvenog krsta, mi novorođenim bebama smo spremili neke paketiće. Da će dečak ili devojčica? Devojčica. Devojčica. Koja je za devojčicu paketić? Hvala. Hvala, sunce. Super. To je prvo dete, tako? Jeste, prvo dete. Jeste, da. Evo, u toku je nedelja Crvenog krsta, mi delimo paketiće za novorođene bebe. Dečak ili devojčica? Dečak. Dečak. Evo, izvolite. Hvala. Ili imam još jednu bebu? Ima spavka. U toku je nedelja Crvenog krsta. Mi delimo paketiće za novorođene bebe. Evo, izvolite jedan paket za vas. Je li bata ili seka? Bata. Je li imamo paket za batu? To je jedan. Hvala. Hvala. Hvala puno, prijetno.